potpukovnik da imaš dobro oko. Dva dobra, gospodine Majer. Gospodine Majer, ako dozvolite. Pričam. Ajde, pričam. Nema tog vojnika koji nije čuo za vas, gospodine Majer. No. Nisam znao. Šta si čuo? Pod vašom komandom nije poginuo nijedan. Kažu da pre bitke pogledate svakom vojniku u oči. I ako vidite crnokosač, taj ne ide u boju. Ljudi žele da veruju, to im je potrebno. A ja to nikad nisam usporavao. Mislim čak i da je koristan. Ali ja sam ti da tako nešto samo Bog možda. Ali ako me probudiš u sred noći, reći ću ti sva imena, svi koji nikako su poginuli. Sve i znam na pamet. Lepi duh, spremite se.